Ja uvek verujem u ljubav. Ja sam zaljubljena u ljubav. Ja ne mislim da ljubav prestaje. Mislim, ljubav gajite u sebi. Ja često kažem da do kraja svog života, uopšte nema veze koliko ću imati godina i koliko ću živeti, jel, koliko dugo, uvek ću imati ljubav i uvek ću biti zaljubljena u nešto, u nekog, nije važno, mislim. Ljubav, da. Ja sam za to da ljubav se neguje. Ne da prestaje, ne, nikako. Romantičar, nepopravljiv, pa kako? Sanjar. Ljubav je sanjar, pa ljubav, to je glavna stvar, glavni pokretač, sve drugo je nevažno.